Predstavljaju da je moja drugarica, a u stvari nije. Šta se događa? Došli smo za sto. Počeo je laj. Kada se dečko posvađao sa Izabelom nešto ovdje, ona je skočila kao imam Kinder Bueno. Izvodila čokoladice i kao baca se sa Kinder Buenom i baca čokolade, šta je znam. Pogledajte samo ljudi, dragi. A ljudi koji imaju sve, poput Izabele Alioski, ne bi vam dali ni žvaku. O tome se radi. Kako da ti dam? O tome se radi. Kako da ti dam? Kako da mi daš? Tebi ne dam. A gdje ti je ono tvoje svoje ja? Zašto ti ne dam? Željko je uzeo šolju mleka. Šolju mleka. Ne radi se o tome. Ja imam sve. Imam i Porsche i Mercedes. Imam šta god poželim. Šta god poželim u mojom životu. Ja to imam. Ja ovdje meni ne treba ništa. Ja ovdje imam da pijem, da jedem, da uživam. Ovo mi je kuće dala sve kao svima ovdje. A pogledajte, dragi gledalci, šta oni rade? Dobije jedan paket, njoj je odobrena da unosi čokolade ovdje. Ona unese čokolade i stavi ovdje, da mi svi gledamo kako ona ima čokolade. Pa koga zanima ta tvoja čokolada? Čurko jedna. A šta da ti kažem drugo čovjek? Koga zanima ta njena čokolada? Pošto mi ne možemo da imamo čokolade, ona donese tu čokoladu, stavi na sto i kao da svi prolazimo ovdje i da gledamo kako ona ima čokoladu ili bananicu ili Kinder Bueno. Ja sam rekao, to samo ima to ljudi koji su siromašni u duši. Ja u svom ugovoru imam da unosim apsolutno svu hranu, slatkiše, grickalice i ostalo. I dobro, šta? A pošto vi nemate i ne možete da jedete slatkiše, ja jedem slatkiše kada mi niko ne vidi, držim u ne ovdje kao pred svima, sad sam ja glavna baja, sad sam ja faca, ja sad da jedem, a vi će svi da gledate u mene kako ja bogat imam bananicu ili jednu čokoladu. Ne, bagatiš se, vidi, pogledaj. Posvađala se sa ovim tamo dole dečkom, izvadila je čokoladicu i kao baca. Pa dobro, što ti sestra ne donese nešto? Sestra ne zna da postojiš. Ne treba mi. Ako ti ne treba, što tražiš od mene? A što tražiš od mene ako ti ne treba? Ja sam samo hteo da vidim kako si. Pa ne dam ti, ali ti kuraću da ti dam. Bože, Gospode. Pogledajte ova žena koja ima sve. To što ja jedem i pijem, to je moje. To ja platim. A tebi, ako si žedan, ako si gladan, evo, ti na Karolini, volite tvojom bratu umesto. Šta sam ja pričao? Šta rade bogati ljudi sa ovakvim ženama? Umesto što držiš live samo po budu sa njima, Instagramu i što praviš mene i doviđenja. Jednu noć budu sa ovim ženama i čupi. Da jede i da pije. Bogati ljudi čuvaju svoju porodicu. Bogati ljudi nikad neće izgubiti ni ženu ni djecu, jer znaju kako su teško zaradili. A ja sam to njoj više puta pričao, ali mi to nije verovalo. A ova večerašnja nominacija je tačno bukvalno dokaz da je pokažem, da dokažem da za jednu žvaku za jednu žvaku je se prodala. Tako, da kako se teško zarađuje, niko nas obrnili parova, i van bile parova, pogotovo ljudi koji imaju. Ne padim na pamet da bacaju novce. Rekla je danas da je 1300 evra potrošila prošle godine. Sutra on ne zna za dosta. Evo, tako, to je devojka izjavila. Pa meni treba ovakva žena. Sedite svi. Prirodno. Ali ovo vam je kompleks ništa. Darko i ja imamo na neki način sličan problem.